Ćao, devojko, često izlaziš ovde? Ne, ovo mi je prvi put. Aha, znači tu si sa drugaricama? Da. Aha, nisi tu sa dečkom. Zašto me to pitaš? Pa, mislim ono, jel si ti iz policije? Haha, da jesam, uhapsio sam te, pođi za mnom. Pa šta sam pogrešno uradila? Ma ne mislim ozbiljno, mislio sam da plešam. Ako idem u zatvor, nije mi baš da plešam. Nisam stvarno pandur. Aha, ti si onaj u civilu, ne smiju drugi da znaju, okej, bit ću tiše, izvini. Mislim da se nismo najbolje razumeli. I ja, šta ću majci da kažem, pa ja imam samo 16 godina. Jedan od sad već tri razloga zbog kojih ću da se okrenem i odem. Jer vam daju da stalno palite sirenu na kolima.